Zdravo svima, ja sam Nali, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas, kao što vidite po naslovu, radimo dugotražen mukbang. Bukvalno niko nije tražio, šalim se. Mislim, stvarno niko nije tražio, ali mukbang ima pregleda uvek. A ja sad samo trčim za... šalim se, ne. Stvarno, žela sam da ispoštujem vas i da snim neki mukbang. Ovaj video je trebao izaći juče, ali taj video juče je isto mukbang, ali je taj mukbang toliko loš, toliko je propao, toliko gluposti sam ja rekla i ono bukvalno kao pola sam isekla i onda nije bilo ništa smisla, a ovog puta ja sam odlučila da ne sečem, kao što inače ne sečem mukbangove, tako i sad ništa da ne sečem. Kao što vidite po naslovu, danas pričat ćemo o aktuelnim temama i o mom životu, jer to vas nekako najviše interesuje. Pošto ovo je meni za ceo dan što ću da pojedem, ja danas više neću ništa jesti. Ja ovdje imam pomfrit, njam njam, i imam voćni kup, jej, evo ga. Onaj voćni kup, ja sam prvi put u životu jela voćni kup u onom mukbangu prvo, i iskreno jako mi se svidao i htjela sam da ga jedem opet i bila sam u stanu, ajde kad već imam tako lijep ručak, zašto da ga ne snimim, mislim, nije uopšte lijep ručak, sad nešto wow, nego ono, uzmi pare, idi, evo ti pare pa kupi sebi što hoćeš da jedeš i onda, to je moj omiljeni ručak. Vidite koliko sam ja srećna kad jedem. Prelepo. Uglavnom, ja neću samo da jedem naravno, treba da pričamo o aktualnim temama, najaktualnija tema, bukvalno, ja sam legla sinoć u 11. I kad sam se probudila, toliko storija o protestima i o svemu, toliko toga me zateklo, znači strašno. Inače, meni jako grlo boli. Nije korona, sad ću vam kažem šta sam uradila. Juče, kao što znate, nije bilo baš tako lijepo vrijeme, ali bitno je da sam ja obukla onako najtanju moguću košulju, sandale i ja sam se tako smrznula, znači hladno mi je, umirala sam od hladnoće i jela sam hladne stvari, znači ono hladan ledeni sok, ice kafu. Inače, imam jednu moju jako dobru drugaricu, volim te puno ako gledaš ovaj video, i mi tako promenimo jedno, dvije, tri lokacije, mislim kafiće, i tako jedemo i pijemo i mi se toliko nažderemo, znači, ko stoke. Tako da, Nala dijeta propala. Inače, što se tiče dijete, ja sam smršala koliko sam htjela, ja sam sama sebi prezgodna u kupaćem, to se nikad u mom životu nije desilo da sam ja sama sebi zgodna u kupaćem. Inače, tamo sam trebala da idem na bazen, ali korona time, znači užas. Ja ću pola ovog pomfrita pojesti jer, ono, i pola ovog, jer ne mogu ja sve ovo da pojedem. Inače, voćni kup, ja mislim da je sad na sniženju. Tako da idite svi u Vremeplov i kupite voćni kup. Ovo nije ništa sponzorisano, ali prošli put je bio 250 dinara, sad je 200, tako da mislim da je to u pitanju neko sniženje. Ne znam. Pomfrit iz Girosa je poskupeo, znači strašno. Danas ću da reklamiram kafiće, sve. Šalim se, ne. Ali, ne znam, ako budem htjela pomenut ću. Kako sam sama sebi lepa danas. Ono, ne znam šta mi je. Uglavnom, ja se jedan dan probudim kao, jao, kako sam lepa, krasna, a drugi dan, jao, fuj. Znači, ne znam, inače sam ja narcis. Da. Bolje je da krenem zapravo da pričam, jer ja za 4 minuta ništa nisam rekla. Meni je strašno što se uvodi karantin. To meni jučetka tubli. Meni je toliko strašno što se uvodi karantin opet. Znači, ne znam, ja ću tako da plačem, ali... ne znam.
Ja sam tako i prvi put plakala, dizala sam paniku više nego iko. Znači, vi mene kući da vidite kad me uhvati neki napad, ne znam čega, napad da mi se ide napolje. Znači, to je... Samo tražim nešto da mi okupira pažnju, bukvalno. I onda sam se pomirala sa svim činjeničnim situacijama. Još se meni usred karantina telefon pokvario, pa sam morala zamenski da nosim. Prvi deo karantina mi je toliko ono, užasan bio, mislim prvih nedelju i po dana, ja sam htjela da umrem. Bukvalno jedini spas koji sam imala je škola, bukvalno ono kad je škola spas, toliko je očajna situacija bila da mi je škola bila spas. I ja sam svaki domaći ono predavala u roku od 3 sata, eto mene ja već uradila, mislim ono. I onda sam ja odlučila da se posvetim svom YouTube kanalu i odlučila sam da snimim cover na Angelinu i Ognjena. I onda sam krenula da snimam live-ove i ti live-ovi su mi toliko dobrih stvari doneli. Mislim, sad vidite, kada puno ljudi dođe do vas, mislim, sazna da postojite, sasvim je normalno da će neki određeni deo da vas voli, neki određeni deo će da vas mrzi, ili tipa ako vas neko nije gotivio, sad vas još više ne gotivi, ili ako vas je neko gotivio, taj vas možda još više gotivi. Tako da ono, eto. Meni je karantin baš puno novih ljudi doneo, mislim, puno ljudi novih vas kao osoba koji me pratite, puno followera, subscribera, hvala vam puno. Doneo mi je puno neko prijatelja novih. Upoznala sam baš dosta novih ljudi. I to mi je stvarno drago. Ne znam, inače neki mi pišete kao, Nale, vidjela sam te u gradu, ali mi je glupo da te pozdravim. Ne znam, mislim, zašto vam je glupo da me pozdravite, mislim... Nije problem ako vas ja ne znam, ja ću se vama javiti. Ja nisam takva da kao poznajem nekog da mu se ne javim ili da ne poznajem nekog da se ne javim. Meni ako se neko bilo ko od vas javi, ja ću se naravno javiti nazad iako ne znam ko ste, ali... Nikad nikog nisam ispalila, ni za šta. Dobro. Ups. Jesam, ali... Kontate. Zbog nekih mojih privatnih razloga, ali ne... Nikad ne bi ono random osobu koja želi da me pozdravi, nikad ne bi ispaljala. Jedino ako sam baš ljuta na nekog. Ali ne mogu biti ljuta na osobe koje ne poznajem. Tako da, da. A sad što se tiče još protesta, ja sam rekla, meni je užasno sve što se dešava i grozim se i koronavirusa. Iz cijele ove situacije sve mi je to jako jezivo i strašno i činjenica da će se online škola nastaviti. Ja sam jedno 5 sati plakala samo zbog toga zato što nema škole. Mislim, vidite ovako, od septembra svakako ćemo mi ići u neku vrstu škole, ali ako već moramo da idemo u školu, zašto ne idemo u redovnu školu? Ja ne mogu više, ne mogu. Inače sad imam napad histerije, možda ću imati. Kako vidim, kreće polako. Ali, ja ne mogu online školu više, ne mogu. Bukvalno ne mogu. Ne mogu, ne znam. Znaš što, nema nikakav raspored časova, nema ništa. Bukvalno ništa ne postoji. Svi samo ono šalju neke zadatke, ono, u sred noći, u sred dana, u sred života, ono, ne znam. Nema nikakvog rasporeda, samo stižu neki zadaci, neki rokovi, neke gluposti. Ne mogu. Znači, iskreno, online škola ne možete reći da je teža, lakša je, naravno. Ali, brate, nije činjenica da sediš kući zatvoren i da ti ono psiha, bum, činjenica ta... I da ti još moraš za školu nešto da radiš, znači, to ne. Užas, ovo je užas. Ugroženo se osjećam mnogo. Znači, ne znam. Ne želim online školu opet, jer recimo... Da, i to je problem, evo recimo, pošto ja sam posle podne, dok je bila u onoj školi, ja sam bila posle podne i sad, ja nisam mogla da idem napolje,
tipa karantin je bio do 6, a meni u škola tipa do 5. I onda ja moram da čekam da se profesori kao javljaju i to, i ne mogu da idem napolje. Mislim, strašno. Inače, ja sam, evo kako lijepo izgleda ovaj voćni kup, znači jao sunce. Krenut ću od ove. Jao, gle, aroni, ovo je aroni, jes, njam, njam, njam. Jako volim aroniju, inače, evo je. Ovo je odlično. Vi znate koliko ja volim voćni kup. Inače, jedan moj drug, pozdrav za tebe, mi je napisao kao, jesi se ugušila od kolača? Prošli put kad sam jela ovo. Strašno. Nekako, što je najgore, ja sam bila u zonu, čekaj, da li sam stvarno tako loše izgledao na videu ili šta? Ali nisam. Hit. Tako. Inače, tražili ste da vam pričam story time u karantinu i o tome šta ja mislim povodom mojih live-ova. To ste me pitali, da napravim jedan poseban video samo koji ću vam zovem Instagram live-ovi. Ali meni je tu bolje gotivnije da stavim u mukbang. Ovo je jako fino. I uglavnom, ja sam odlučila da to stavim u mukbang. Ne znam. Volela bi da pogledam film u sebi, vezan u karantinu. Ja bi taj film gledala, majke mi. Znači, meni su tako zanimljive stvari, mislim, meni lično zanimljive stvari su mi se dešavale u karantinu. I što se tiče svega, ja bi iskreno o svojim fazama, pošto pre karantina i posle karantina, definitivno nisam ista osoba. Ja sam recimo dva puta u svom životu doživjela tako neko svoje stanje koje ja zamislila da ne postoji kod mene, bukvalno mislila sam da ne postoji. Tipa, vidite kakva sam ja, ja sam kreštavi papagaj, bukvalno, samo se derem, skačem, vrištim, bukvalno kao na live-u što se ponašam, tako se ja inače uvek ponašam. Ali, ja sam bukvalno jednom u životu, ja sam se malo zabrinula za sebe kao šta se dešava, ja sam bukvalno bila tako mirna i čutljiva, ne znači... Ne znam šta se desa, mislim znam, ali to nije baš, nije baš prikladno za pričati. Lol. Ovo je tako fino. Uglavnom, ja obožavam da gledam mukbangove. Iako svi youtuberi koji snimaju mukbang, pola videa samo jedu bukvalno i ništa ne kažu, isto tako i ja. Ali, stvarno je zanimljivo. Kako sam smršala, tako što vidi i po ramenima, nisu onolika velika. Obično budem uvolika u kadru. Gde su mi ruke? Sad sam mala. Micka. Inače, kupila sam paletu za konturisanje. To moram da vam kažem, zašto ja obično prije nisam imala uopšte nikakve konture. Nikad nisam stavljala ni bronzer, ni ništa. Jer nisam imala bronzer. Sad sam kupila neku full konturing paletu od Revolutiona. Jako je brutalna. Vidite, ne znam da li se vidi, ali imam i bronzer. Ova kutija samo puca, puca, puca. Zadruga. Ne, meni je ovo ispalo, vidite šta se desilo, skroz se uništilo sve. Nije fair. Skroz mi se sve uništilo, šlag se razmazao po cijeloj ovoj zdeli. Znači, strašno. Inače, ja kad skontam da je cijela zadruga i Đogani problem, da je sve to namešteljka, bukvalno šok. Jer... realno jeste. To je sve napravljeno radi popularnosti, radi gledanosti, radi pregleda. Strašno.
ne znam, rekla sam kutija puca pa sam se setila Lunine pesme. A, samo puca, puca, puca. Inače, ako želite vam pričam svoj prvi izlazak, story time moj prvi izlazak, slobodno mi to dole pišite u komentarima. Da. Znači, nijedan mukbang koji sam ja snimila nema poentu, majke mi. Kao i većina mojih videa. Inače, preko sutra, ili možda čak i sutra, izlazi video kako preboleti simpatiju. Ili dačka, ali... Video će se zvati kako preboleti simpatiju, zato što... Logično, nikad dečka nisam imala. Tako da, eto. I to kako preboleti simpatiju koju ste baš onako, baš zavoljeli. I ne zbog fizičkog izgleda, nego ovako. Znači, mnogo je velik problem, to da vam kažem ja. Ako se zaljubite u nečiju ličnost, to je nije to problem, to je jako dobro. Ali ako se zaljubite u nečiju ličnost i treba da se odvojite od toga, to je mnogo veći problem nego kad se zaljubite u nekog zato što je lep. Mislim, to, a to da li je neko lep i to toko, mislim, bitno je, razumete, bitno je, ali ono, nije presudno. Ali ako se zaljubite u nekog samo na osnovu fizičkog izgleda, jako lako ćete ga otpisati, ali ako se zaljubite u nekog na osnovu ponašanja, i svega ostalog, veliki problem. I želim da podelim moj iskustvo sa vama, tako da sutra ostanite, subscribe se na moj kanal da vam stigne obaveštenje za sutrašnji video kako preboliti simpatiju. A preko sutra izlazi video, story time, moj prvi izlazak! Inače, tražili ste mi vlog, ali ja tako nisam snimala ništa, snimala sam Devita, sorry. Tako da, ubacit ću Devita, ako hoćete. Jao, znate kako je mene pojao blan, a ne, ovo ćemo pričati. A pričat ću vam ovo, bukvalno u story time za prvi izlazak, ali tako je zanimljivo bilo, iskreno. I ja sam već uspela tako neke gluposti da uradim. Subscribe se na moj kanal da čujete šta sam sve to uradila. Htela sam, bukvalno sam u karantinu da pričam, zapravo i ja sam. Upoznala sam nove drugare. Upoznala sam baš puno ljudi, neke sam zadržala, neke nažalost nisam. Ali, neke sam i prepoznavala pa smo se kao zgotivili. Tako da kao, jako mi je drago zbog toga. Eto. Počela sam da slušam. Jako sam se promijenila kao ličnost. 3 godine sam radila onaj 16 personalities test ličnosti od Junga. Svaki put sam ispala protagonista. A sad, posle karantine, ja sam komandant. Mislim, ne znam kako se to... Ima ona slova kao... ENJF... Ne znam, nije ta neka slova. Ali, uglavnom, meni je ispalo, posljednji put, ja sam 99% ekstrovertna, znači, hit. Pre sam bila oko 60-70%, sad sam 99%, ono kao, ego boost je skočio na maksimalno, znači, ono, ne znam. A stvarno, ja recimo kući ne mogu da budem, jako dugo, recimo, pogotovo sad posle karantine, ja sam krenula tako da izlazim. Svaki dan idem napolje, znači cijel života bleti po kafićima, ispijati limunade, kafe, znači postala sam kao ona prava, ne znam nija ono šta je, ne znam kako se to zove, ali kao, bukvalno svaki dan idem svaki napolje, ono kao samo blim u kafićima i ono, ne znam. Moji su u fazonu kao, jel poznaješ ti kuću, kad ćeš kući? I zato danas nigde ne idem, zašto sam se stvarno pretrala. A sad ću opet ga raditi.
Ja inače pre karantina nisam toliko izlazila i izlazim napolje 2-3 puta nedeljno, a sad svaki dan i ono... Sad ću opet karantin. Ja moram da se smirim, ljudi moji, izvinite. Ja krećem da se nerviram. A ja ne smem, ako ja krenem da širim paniku što se tiče ove pandemije, meni će izbrisati video, ja ne želim, zašto? Bukvalno, ne želim da imam problema s tim što širim paniku. Inače, YouTube je krenuo da me sputava, znači, poslednji video, smoothie challenge, su meni isključeni komentari i ja sam pitao kao, žalila sam se YouTube-a i kao, oni su meni rekli kao, ispovraćala si se u video, kao to je neprikladan sadržaj, ne možemo da vas stavimo u recommended i ne možete da imate komentare, tako da, YouTube kao me ne voli više, mislim kao da me je prevolao, ali, nema veze, ja ću nastaviti da snimam, zašto ja to volim, volim, volim. I to bi bilo to što se tiče ovog videa, ukoliko vam se svidio obavezno ga lajkujte i subscribeujte se na moj kanal. Ukoliko to još niste uradili, jer sutra i preko sutra vas očekuju dva najluđa videa. Šalim se, jedan nije najluđi, jedan je ono kao fazon savjeti vitnale. Ko želi još da sluša moje savjete kao neki izvoli. Ali to bi bilo to, a onda preko sutra moj prvi izlazak. Ćao!